Ja bih hteo da ukažem na možda i drugu stranu medalje, odnosno na pravni ambijent u kom se nalazimo zapravo, vezano i za uvoz vozila i za registraciju vozila. Osnovni akt koji se tiče registracije vozila, odnosno uopšte automobilizma kod nas, je Zakon o bezbednosti saobraćaja, koji je već 24 godine, ako se ne varam, star. A najvažniji podzakonski akti su pravilnik o masama, takozvani, budući će se zvati pravilnik o tehničkim uslovima za vozila. Ne znam da li znate da je pre godinu dana uvezeno prvo električno vozilo u Srbiju i da nije moglo da se registruje. Otprilike godinu dana su trajale muke uvoznika da uspe da registruje uopšte to vozilo, zato što naš zakon, odnosno podzakonski akt, uopšte ne prepoznaje vozila koje nemaju SUS motor. Znači, posle godinu dana i praktično na lične veze čovek je uspio da registruje taj auto. Mislim da će u buduće možda to ići malo lakše, pošto je prvi prošao i probio led. Inače, podzakonski akt, ovaj pravilnik o tehničkim uslovima, je star 25-6 godina i praktično ne prepoznaje današnje vozila. Po tom pravilniku, vi kad dođete na tehnički pregled, vama se gleda od izduvnih gasova samo ugljen monoksid. Sa 4,5 zapremnjska procenta, koliko je dozvoljeno, to je nekih 50-60 puta više i od Euro 3, Euro 4 motora. Tako da, apsolutno nije bitno koji auto kupite. Možete proći sa svim na tehničkom pregledu. Što se tiče ugljen dioksida, apsolutno se ni ne meri. Niti je bitno koliko vaš auto zagađuje okolinu. Takođe, ne se goreli ugljovodonici ili kiseonik, uopšte se ne mere. Ono što mi zagovaramo, to je uvođenje ekoteste, što su već sve zemlje u okruženju, sve zemlje bivše Jugoslavije uradile osim nas. Stimulisanje vozila, ono što su već prethodnici rekli, stimulisanje vlasnika vozila da upravo kupuju ekološki prihvatljiva vozila. Takođe, sledeći pravilnik, odnosno podzakonski akt koji bih ja ovako malo napao, da tako kažem, je uredba vlade o uvozu polovnih vozila. Ta uredba kaže da mora da se uveze Euro 3, da na uvezenim polovnim vozilima mora biti Euro 3 motor. Time je, i naravno i data je vlast, odnosno mogućnost da to procenjuje carinik. Znači, jedan carinik sa srednjom ekonomskom školom je uzdignut na nivo homologacilne laboratorije. On će reći šta je Euro 3, šta nije. Tek ako nije siguran, on će uputiti u institut za standardizaciju. S druge strane, ne postoje institucija koja će pre carinjenja da pogleda to vozilo, da kaže ovo je stvarno Euro 3, ovo može da uđe ili ovo ne može da uđe. Da kažem da je po pravilu vozila koje su već 7-8 godina stara sa Euro 3 motorima, u uvozu praktično ih nema ispod 100.000 km. Na 100.000 km taj automobil više nema ispravnu lambda sondu, nema ispravan katalizator i on sigurno ne ispunjava tehničke uslove koje bi Euro 3 morao da propiše. Da kažem da je bilo i mnogo zloupotreba, da smo mi za potrebe specijalnog suda odradili veštačenje na 500 vozila koje je carinska mafija uvezla. Od tih 500 vozila, 350 nisu bile uopšte Euro 3 nakon naših ispitivanja. Takođe, kod ugradnje uređaja za alternativna goriva, najpred za tečni naftni gas, mi smo jedina zemlja u okruženju u kojoj ne postoji pravilnik u ugradnji te opreme. Danas svako može ispod drveta u dvorištu da ugrađuje opremu na tečni naftni gas, bez ikakve kontrole, bez ikakvih standarda, može da uveze i opremu koja je falš, opremu koja nije originalna, znači ima dosta falsifikata iz Turske, iz Bugarske se uvoze pod imenom originalnih proizvođača. Mi smo pre otprilike 4 godine uputili prema dva ministarstva i tu je naravno jedan mali problem, pošto se dva ministarstva prepliču u donošenju ovih pravnih akata, to su Ministarstvo infrastrukture i Ministarstvo unutrašnjih poslova. Mi smo na obe adrese pre 4 godine poslali predlog ovakvog jednog pravilnika, ni do danas nema odgovora, naravno. A takođe smo i pre 2 godine otprilike napravili predlog pravilnika o tehničkim uslovima za vozila. Takođe da kažem da ova situacija kod ugradnje pogona na tečni naftni gas nije ni malo ružičasta u Srbiji. Uglavnom se radi o starijim vozilima. Mi smo odradili nedavno jednu analizu, jedno veliko ispitivanje gde smo više vozila stavili na vajke za merenje snage. Došli smo do frapantnih podataka. U proseku 5% snage se gubi kad se ugradi ovaj sistem. Međutim, ono do čega smo došli da je gotovo kod svih vozila zagađenje bilo veće nego što se misli.
čak veće nego i na benzinske motore. Jedan od razloga je loša ugradnja, loši delovi, loše podešavanje vozila. Niko ko ugradi danas gas nema u analizatore gasova da lepo podesi motor. Tako da vi imate alternativno gorivo koje bi trebalo da bude bolje, a u stvari je lošije i od benzina. Eto ja toliko za uvod.